прошло мой новый видео. То есть мы все долго исчекивали. Мы все отмараму. Сами с мой собой. Все супер. И могла бы вам показать один рум-тур нашей собой. А в неком другом видео ще вам приїжджати деталі, який порід кренув і яке все було. Знам, що неке мами сигурно занима. І мене би занимало за прво дієте і да нісам нікад родила лапченето да видим како ви другим болницама. Тако да ще вам сад показати ето нашу собицу. Я се хвала Богу супер осјећам и бебач такође. Бебач је такође јако добро. Код куће искрено нисмо навикли на овакав мир и тишину, тако да са уживамо и ја и он. И баш нам је лјепо. Сад ћу вас провести кроз нашу собицу. Овако, то су улазна врата са ходника. Овдје је ВЦ. Тара! Samo se fokusira, znači to je WC. Raštupana sam od ležanja. To je znači tuš. Stolica koja se može naravno pomaknuti. Školjka, jel? I sad, ovo što bih govorila o svojim prijašnjim videima, znači mrežaste gaćice, vrećice, ulošci. Uglavnom, to je sve bude što treba, znači sve te potrebne, to se ne treba definitivno ništa nositi. Idemo dalje. I ovo je znači cijela soba. Ovo je moj krevet. Ovo je drugi krevet na kojem nema nikoga. Ovo je naš pogled vani. Svaki put s druge strane budem smještena. Ovo je cvijeće moje koje sam dobila do sada. Sada vam pokažem još ovaj dio gdje se preslači bebica. Tu preslačimo Rafaelića. Pelene smo dobili kao još mnoge neke poklončiće koje sam ja dala mužu da ih odnese doma. Imamo neke zavojiće za pupak, šugamanđiće, gazice, odjeću. Ovdje je vaga. I ovdje je smeće i najčista odjeća. Ovaj ormarić je moj. Nisam ništa stavljala, sam nesesera. Jer su mi stvari u kuferu dole. I ovo je sve od bolnice, znači što bude. To mi nešto nije trebalo za bebicu. Tako da je to šuperiška. Sad da vam pokažem. Tu je Rafael John Spike u svome krevetiću. Nećemo ga sada gnjaviti, zato moram malo tiše priđati. Tu je moja televizijica, internet i tako te neke kompjuter u stvari. Telefon, u biti to koristim najviše samo za VLAN, pošto mi je slab signal za moj internet. I ovo je stolić za jesti i kantinalić. I naravno krevet sa funkcijama koje obožavam. I to vam je to u stvari. Naša sobica. Ne znam kako je drugim bolnicama, ja nisam nikad rađala nigdje drugu. Ali ovdje mi se definitivno sviđa. Sve je super. Za priču sporada to ću vam snimiti odvojen video. Tu neću ovdje stavljati. Vani je prevruće, sad je još dobro, mi smo na ovoj strani gdje je hlad. Tako da je sad okej, ali kasnije će biti pakleno vruće, treba će pustiti se rolete i zamračiti. Porod je znači prošao jako brzo. Međutim, to sam i očekivala da će biti brži, ali stvarno nisam očekivala da će biti ovako brzo. I sve je prošlo u redu, znači bez ikakvih lijekova. Potpuno prirodno i još stvarno se super osjećam, ja i bebica, što je najbitnije. Eto, možda ovaj video nek vam bude ipak zanimljiv, jer nije mi se ništa drugo dalo snimati u bolnice, ali ovo me baš nekako fora.
koga je to zanima. Ja često razmjenjivam teme s mamama drugim u drugim državama, kako je i kakve su bolnice, što se sve nudi i što se bude i što se sve mora ponijeti. Tako da baš sam dobila ideju da vam snimim to da vidite. Ipak je to bilo bi još fora da snimim kroz cijelu bolnicu, ali to nisam. To ipak nećemo sada. I eto, potrefilo se da sam sama u sobi pa da vam mogu sve normalno pokazati i snimit, da ne ispadnem ko neki freak. Rafael je tamo popa pija. Ručak će ubrzo, a ja bi mogla samo malo odmoriti još dok on miruje. On je zaspao i mir i tišina, to mi iskreno stvarno već odavno fali. Nismo navike već zaregla. Tako da nam ovo baš godi i kasnije će nam doći braća i sjeka. I dođe nam tata i dođe nam još i paka i dida i ne znam nija. Ali evo čekam, znači je Manala bila jučer, a danas dolaze oboje. Evo čekam njihove reakcije i nadam se da ću uspjeti to snimit pa bi mogla ubaciti u ovaj video. Bilo bi stvarno super. Ne mogu vam opisati koliko sam zahvalna i sretna što je sve ovako prošlo i što se ovako dobro osjećam i što je sve u redu. Nadam se da ste uživali u ovom videu. Napravit ću odmah kraj u slučaju da ne snimim njihove reakcije i da još nešto drugo ne ubacim kasnije. Ako mi se svidio, lajkajte ga. Preplatite se na moj kanal ako već niste i puse. Hvala što me pratite. I još jednom hvala svima na divnim čestitkama. Znači, primila sam bezbroj čestitki. Stvarno na svim društvenim mrežama, da je to stvarno nevjerojatno, stvarno ste ljubav i pusa još jednom i hvala svima što mislite na nas i što ste tako dragi i što ste nam tako lijepe stvari zaželjeli. Volimo vas i šaljemo puse. Ljubavi. Mama, sam mamu, sam bebi, ja mamu dole. Pa ljubav. Papa. Oj, Saki, ti si Rafael. Rafael. Jelu? Mama. Rafael. Rafael. Mama, pussy got the menu like it. Pussy got the menu like it. Baby. Baby. Rafael.